Ćao mačke, danas ćemo da igramo Let's Play na Sarmacraft serveru. Možemo da krenemo. Ajde. Daj, nemoj tamo ići, evo tamo nisu drva. Idemo po drva. Idemo tamo. Ima drva. Nema. Ovca. Jače. Vidi ovog smrada, ja ubijem i on se on skrumpa tu. To je nek te skeleton sad siluje. Neće. Daj, makni ga. Neću, makni se ga sam, ja ću drvo uzeti. Pozao sam kako je. Ajde. Konja. Ubit će me. Pa nek te ubije. To si i zaslužio. Pederi. Koliko ćemo epizoda snimat ovdje? 50, 100. Ajde. Ej. Nema. Evo drva sečem. Fucker mother, 2 skeletona. Aha. Kako će sad stilovat? Ne, sad će pas dan, svanče. Fucker mother. Ode. Prvo pa ću njega ubit. To, crkva. Ojebati pa sam. Pa daj, ajde, nemoj prostračiti, šta će djeca pomisliti. Da, prostračiti. Da, pse. Nemoj prostračiti. Prostračiti. Vidi, ima Dio je lud. špilja. To. Nema ništa, ali to je samo kamenje. Pauk. I kiša, jer to znači da neće goriti. Da, čujem To kišu. nikad ne gori. Našao sam ugljena malo. Ako sad ne crknem, neću nikad. Ovaj Nemoj pauk, umret, nismo ni ubio sam krenuli. pauk. Kaj? A? Pa nemoj umret, nismo ni krenuli. Pijem svinje. Daj Bogo ti nam odi po hrane, ajde. Dok ja ličim Ja ću po na... ugljen. Ja idem naći Iron negdje. Bro. To je neko Vidio! blizu mene. Neko popa blizu mene. Ja. Gdje ste vi otišli? Špilju negdje. Mnogo lep rudnik. Vidio! Bože. Ajde sa mnom, Marko. Boji se sam, znam. Boji se sad. Vidi sad poberem i ugljen. A jo, Pa mora, za torčeve. To. Ja ću ubiju. Fuck you. A čekaj, trebam još kamenja. Ajde, lupi Idem na stranu, to. opa, gle špilja, ej. Di. Najbo sam, jebat ću. Dođi Bero! Di si? Pomagaj. Vidi budale. Vidi ovo! Ode pikeks, ode, palit će mi jebat. Bero! Pa evo me, jel ti pomažem? To, another. Daj, idi onog pauka tamo. Enemy down. Kaj, pa uzao sam 2 porke, pa sad ništa, ima sam sam. A da ja sebi mač, Budi, pazi, tam ti negdje pauk. Super, ajde, naguzi se i ti. Evo imam, kak da dođem. To, crkni u vodu, to uguši se crkni. Naš sam ja Iron, isto, 2 Irona. Malo i spider stoke Ej, ustane. daj mi, imaš pikeks? Daj mi neki pikeks samo da ovaj iron.